zdravo. Ćao. E, drago nam je da te vidimo, ali prvo bi da te pitamo kako si, šta se dešava kod tebe, čujemo da su pune ruke posla. Jo, jesu, da. Radimo dosta stvarno pesama i za naše kolege, snimamo prateće vokale, to moj suprug radi i neke aranžmane, u školi smo dosta angažovani, baš evo ove nedelje nam je u toku ta studijska nedelja, to je jednom u toku semestra, svi učenici se upoznaju sa studijskom opremom, sa, da kažem, tim doživljajem kako je to pevati u gluvoj sobi, tako da je to onako jedno jedinstveno iskustvo i za njih i za nas je onako super, uvek bude odlična atmosfera, slušaju jedni druge, tako da, eto, svašta nešto se radi kod nas i vrlo je dinamično. Znači sve ide po planu? Jeste, sve ide po planu. E sad, ne mogu da se ne osvrnem, iako je prošlo već neko vreme od filma Toma, to je toliko aktuelna tema i sama si rekla da si sebe iznenadila. A koliko te je zapravo iznenadio taj poziv? Pa poziv, ne mogu da kažem da bi nešto specijalno iznenadio, jer je poziv bio od strane Željka Joksimovića, sa kojim ja sarađujem dugo, dugo godina. I on zna negde da što se tiče tog studijskog rada i pevanja pratećih vokala i bilo kakvih demo snimaka, on uvek može da računa na mene i često me zove da li kod njega u studiju da nešto završimo ili čak i da moji učenici škole možda nešto otpevaju pa da glume, da kažem, hor u okviru filma i tako i to smo čak radili zajedno i on je mene tada zamolio da ja otpevam te Silvanine pesme, jer su glumci sutradan trebalo je da snimaju te baš scene u kafani i trebalo je da otvaraju usta u stvari na već otpevane pesme koje nisu bile otpevane i završene, a Ilma Karahmet koja je trebalo to da odredi, nažalost se razbolela i to nije moglo da se realizuje. I onda sam ja prosto Željku, naravno kao i uvek, izašla u susret i odradila to što je bolje moguće. Sad, ono što ja zaista nisam očekivala, to je da će i on i svi ostali ljudi sa seta i Dragan Bjelogrlić i svi ostali glumci da se toliko oduševe tom mojom interpretacijom Silvaninih pesama i onda su oni svi, da kažem, onako jednoglasno odlučili da ti snimci ostanu u filmu do samog kraja. E sad, meni je stvarno negde sa kolegijalne strane jako žao što to Ilma na kraju nije otpela, što je takav sticaj okolnosti se dogodio, ali opet s druge strane mi je jako lepo i prijemnije, laska mi što sam učestvovala na jednom tako velikom projektu kao što je film Toma. Iako se za tvoj talent zna i za tvoje ime, ali koliko ti je još to bila neka odskočna daska, ti donela neke nove stvari? Pa donela mi je baš ovakva gostovanja u emisijama koja se nisu dešavala baš tako često. Međutim, da kažem, to se nije događalo zbog neke moje možda lenjosti da se reklamira škola i taj, ajde da kažem, neki moj studijski rad i rad na koncertima i to, ali pa donela mi je neko to lepo iskustvo da radim nešto potpuno drugačije od mog nekog svakodnevnog posla i u suštini što se sad neke popularnosti tiče, ja negde sam prelomila da ne želim da budem pevačica koja će sada svakog vikenda imati neke svirke i biti na nekim putovanjima, s obzirom na to da imam dvoje dece i da suprug i ja imamo, eto, taj porodični biznis u vidu škole pevanja, škole audioprodukcije, mnogo smo angažovani već preko nedelje i bilo bi nam zaista mnogo da sad još i vikendom negde radimo, putujemo, ali s druge strane eto, sad se dešavaju upravo tako neki akustični nastupi gde eto nas dvoje raznim nekim, da kažem, prijateljima, eto, priredimo taj gušt da dođemo i otpevamo nekoliko pesama i to je zaista onako i njima lepo, a i nama je malo drugačije, opet beg od neke svakodnevice i to je to. Sjajno. E sad, ne možemo naravno da se ne dotaknemo i Zvezda Granda. Da li takmičari u velikom broju dolaze kod tebe na časove? Pa dolazili su ranije zaista na pripremanje, međutim, evo, od pre
pre nekih mesec dana smo sklopili dogovor sa Aleksandrom Ilićem Milijem da pripremamo njegove kandidate. Moram da kažem da je tu čitav tim ljudi iz Super Voice škole pevanja, to je naša draga koleginica Danijela i Dunja koje pripremaju sve te kandidate i nadam se da će barem dvoje, troje, u stvari sigurno ući u to veliko finale Zvezda Grana. A zašto me zanima? Recimo ima kandidata koji prosto dobro, podjednako dobro pevaju i narodnu muziku i rock muziku i pop, nisu se nekako opredelili. Da li je to zaista težak zadatak da im vi ubodete? Pa u principu jeste težak zadatak, mada ja to negde prepuštam Miliju, tu krajnju odluku šta će ko tačno u kom krugu pevati, pošto je to vrlo bitno, nekad ne treba ispucati neku super pesmu sa velikim rasponom gde će neki kandidat pokazati maltene sve što ume u okviru jedne pesme. To možda treba sačuvati takvu jednu pesmu za možda neki dalji krug, ali opet treba voditi računa i da taj takmičar dođe do tog nekog polufinala, na primer, da bi uopšte došao do situacije da interpretira tako neku zahtevnu pesmu, ali opet kažem tu negde i Mili ima više iskustva, ja opet ne stižem da sad redovno pratim svaku epizodu i da budem u toku koliko se puta na primjer neka pesma pevala, da li je već žiriju možda dosadna, da li je ljudima, gledaocima možda isto preko glave, ja ostalo jedno te isto, ljudi vole da čuju neke stare lepe pesme koje nisu na primjer dugo pevane i onda ih onako vrate u neka... To je upravo i film Toma učinio. I koliko ti je drago sa te pevačke strane? Pa jako mi je drago. Prosto, eto, moram da kažem da mi stvarno mnogo laska što sam pre svega otpevala Silvanine pesme, a najviše zato što se to zaista ljudima mnogo dopalo. I naravno, mnogo mi je drago zbog pesme Ponoć. Dobro, i moram da otkrijem malu tajnu. Uskoro sledi tvoja nova pesma. Tako je, da. Jel ćemo da otkrivamo još nešto ili... Ali, eto, pa, mislim, bit će negde, sigurna sam u naredna 2-3 meseca, nešto između neke balade i nekog srednjeg ritma. Eto, moj suprug je opet od ponedeljka vredno radi na tome, tako da ćete sigurno biti blagovremeno obavešteni kad to bude trebalo da ugleda svetlost. Jedva čekamo. A sad iza nas je i izbor pesme za Euroviziju. Da li si nekoga od kandidata, odnosno učesnika, pripremala? Jes, moram da kažem Mariju Mikić, da je to baš onako srdačno pozdravim ovim putem. Ona je stvarno preslatka i u drugom je stanju, pa tako i zbog hormona i zbog svega, ja ne mogu da dišem, ne mogu, pa je bila mnogo, mnogo slatka, ali se stvarno, baš se onako pripremala. Jer je to stvarno ozbiljan stres za pevače, čak i one koji dugo godina rade po klubovima, to je potpuno, da kažem, jedna druga dimenzija kad vi treba staviti in-ear monitoring i da pevate, da kažem, tako na jednom festivalu, velikom festivalu, i moram da pohvalim čitavu organizaciju i sve te ljude koji su zaslužni da sve to tako zvuči, izgleda, i svaka čast naravno svim kandidatima. Zadovoljna sam našom predstavnicom, super mi je i pesma i ona naravno, i drago mi je što su ljudi, eto, izabrali nešto novo, drugačije. Opet moram da kažem, interno sam negde navijala za Saru Jo, jer mi je bila onako kompletna i ona mi je bila učenica dok se takmičila u Prvom glasu Srbije. I eto, mislim, zaista ima puno kandidata, Anđelina. Ja sam sigurna da bi oni voleli i tebe da vide na toj sceni. Pa dobro, možda, što da ne, za godinu, dve dana. Znači, ostaje mogućnost. Vrlo verovatno. Odlično, hvala ti puno. Hvala i vama.